srdačno vaši, kamera ide. Jao, glavu sam se. Lady Wi-Fi, ide handmade. To je to, ili po bosanski malo lupiš da bi krenuo. To, malo po žgancima lupiš. Ne, na automatik idu žganci, zašto tako? E, automatik mi je predosada, ne bi mogla imati automatik. Ma, džubre. Ja mislim da je on jedan veliki razlog zbog povećanja postotka sudara. Nije lakše ga je voditi. Ali se ljudi opuste, o tom je stvar. O tom ti pričam, ne o, jedna nogica, to, ne o načinu vožnje, nego... Druga, sim, kuć. Kuć, jer ja, kad sam krenula kao na parkingu, kao sam ga provozat, znaš ono, prvo što ja kao krenu, ne ide, okej. Okay. I onda kao, dobro, samo gas. Ali pazi, ja stičem gas i automatski lijevu nogu podižem. Da, da, kao, da, da, da. Kao ja otpuštam nešto. Znaš šta je najgore, kad si lijevom ideš za koč. Za koč, užas. Znaš koji je to kao? Užas. Zubići da... to gore malo i to. Da, da, da. I onda sam se vozila neki par minuta i rekla sam ne da mi se više dosada. Pa dobro, probala si. Da, mislim probala sam ja i neki BMW automatik, koji je onak veći od Smarta. Ali dosadni su mi, znači meni je potrebno da ja nešto radim tokom vožnje. Da moj mozak rješava nešto jer sam onda u većem oprezu nego kad... Absolutno. Ona, ja bi se ovak pustila muziku jer ne trebam slušat motor. Mislim, trebaš i tad, ali ne trebaš. I onda bi se ja vozikala, i onda bi se tako mi sudarili i to. Ja sam toga svjesna. A nije meni isto automatično. Ja to priznajem, ljudi to ne priznaju pa se sudare. Dosadno živaš. Je, baš je bezosadno. Ovako se osjećam pametnije, ono... Automatik kuć svi mogu voziti. Tup, eto i ovo. Uvijek ispaju. Da. To se namenim, imaš timo koji viš. Da, da, da. Da, ako imaš temperaturu, čekaj, da mi ne, češ da mi ne možeš pobijeti. Da, da. Je se stavio neki šećer možda? Jedan. A kakva je to kava? Ili, iz svom peka. A kakva kava, je li crno-bijela? Pola, pola, s mlijekom. Crno-bijela. Dobre. Dobre. Meni je ta iz svom peka dobra, ali je... Je dobro. Ili je fina kava. Dobro, jesmo. Imamo Tomić 368. Lepo da ovo vidi. Znači, danas si rekla da razlađaš. Da, še pizza. Gdje je ta ženska? Gdje je zaspala? Probudi taj alter ego u sebi. Da li ste spremni? Jeste li spremni? Da li spremni? Snima se ovo cijelo vrijeme. Da. Ju? Ovo je dio od kad sam otišao naprijed. Ali imamo zabi dabi. Da, da, ti smo digli. Elma 16-ica. Joj, zaboravila sam onu. Ne vezem. Akcija. To. Evo, pići, lagano se uključi. Idem naći 10. Idemo opušteno, lagano, idemo opet kroz Rbik. Dobro. Kužiš, malo ćemo na Vukovarskica lagano, kužiš me, malo ću te onako baciti u tu gužicu i vraćamo se natrag. Može? Okay. Samo opušteno. Hoće li ova žena krenuti? Ja imam prednosti. Naravno. Samo dalje imaš migrat da se uključiš u promet i spustiš. Da, da, to sam planirao. Rekao sam ti, ali. Ti kad vidiš u auto, ja idem s tobom. Samo gumbić i cuknim gore. To! Evo! Okay. Izvolite, mlada dama, uključite se u plan. To! Mogu u drugu? Da, možeš kreći. Ako samo najavi, skreći. Ej, ha, ne pretjerujem.
Kao, što mi stišiš, nisam nikad nema. Pa kao, sa 4 na 10 je malo heavy. A kad sam skužila da sam te tri put za redom ovdje pitala, jel trebam daći migavac, znači smučila mi se. Ko tu? Da, znači tri put sam te pitala. A jesam ti odgovorio barem jedno? Jesi svaki put. A jesam. Znači onda si zadnji put rekao kao, gdje god skrećeš, trebaš daći migavac. Drugi zadnji. Samo gledaš u djevoj pasiš njih. Više ova trakica tvoja je slobodna. Ovo davanje žmigavca ti je bilo čudno. Da li je bilo ovako, snađi se druže? Samo prst ću gužiš. Rađi s ovom rukom, primiš kolam na s ovom. Da. Da. Ja ga isto volim. Je, baš je super. Tipa, ja ne volim utorak. Da, utorak i isfurani ponedljak. Utorak mi je neki stari, znači... Isfurani ponedljak. stari, znači ravnatelj, visoki, s prčićima. Ima one džepere, znači, što mu žena pere. Ali mu je mama sašila prije 100 godina. Centar. Znači, odmah tamo pogledaj gore. I odmah... Zauzimaj, to. Maco, bravo. Ti si bio kad sam bio. Stalno njega i sad sam našla balans. Dobro. Sad dajem desnu bolje, migu, bolje. To je cilj. Ja dajem desnu migu, da. Da. Već sada. Trakcija ima koliko? Dvije. Ah. Jasno. Vajim se. I odmah idemo tamo. Evo, ajde odavde skreni u srednju. Sam da ti nešto pokažem. I u gradu. Odavde u srednju. Druga. Samo u ovoj traci. Samo da ti pokažem koliko se nađeš na ovoj traci, šta se dešava. Znači semafor ne radi i gledaš prvo lijevo ili ide tramvaj tamo. Ne ide? Ne. Ajde malo gasić, desno odmah pogledaj ili ide tramvaj. Ne.
ne ide, pišaka nemamo, jel da, napred nikog nema, ajde, samo krenu. To. I sad gledaj, sad si malo pusti gas, svoju traku, 30, tako. I sad se prebaciš u lijevu, samo gledaj, gaziš u lijevu. Da, malo ti proći. Gaziš migić i vidiš ovu punu crtu. Da. I kud ova traka ide, vidiš kud ide ova traka. Znači ova traka ide... Da. U slučaju da se ne uspiješ prestrojiti u ovu traku, gužati i ostaneš u ovoj. Dobro. Na ispitu. Skreneš desno. Gotovo. Desno skreneš, nisi gotovo. Aha, nego samo skrenem desno. Ja sam mislila da je problem. Pazi na brzinu. Pazi na brzinu. 15. Hvala. Samo rano. Tu isto vidiš kad je gužva po ovoj žute, staneš i tramvaj. Bez obzira kaj je žuta. Idem samo ravno, ali samo ravno. Nire semafor desno. Dobro pazi na pješake i oznake na kombi. Dobro, ovo je puštena. Da. I sad gledaj kaj ti se dešava. Samo gledaj kod ti žuto završava i čim ti žuto završava odmah odi desno. S tim da moraš ideš na prugu, moraš na projekt. Dobro, sad produži pošto je tu pješački. I sad. Evo, ajde. Samo mači, skroz do desno. Ajde. Još ovo tu? Da, da, da. Evo. Bravo. To. Mogu ići što? Pazi na brzini. Sad druga druga. A nisam druga. Dobro, ne vezi sad skrenuti. Moraš uvijek pratit to, kužiš? Dobro. Skrenula si u treće, nije to sad, ne znam, nekakav horor, kužiš, ili je bilo polagano. Ali inzistirat će ti. Na drugo, jel ti, da, jel ti auto se skoro gasi, kužiš, a ne kontrolirano ga, ta treća malo. Može. Ali dobro. Oprezno je, dobro. Nije ovo greška sad neka za pad, ali ću te upozoriti. Ali kao za zapis. Da, to ti je greškica za ono, još jednom i gotovo. I gotovo, da, da. Da. Zato je dobro ubiti tražiti greške. Kužiš, u toku ispita. Aha, aha, da ih ne bi ponovio. Upozorite. Ali ja mislim da ćeš onda previše razmišljati o njima i... Nećeš, pripremit ću te ja na to. Nema srte. Sad tu imamo koji znak ide? Evo, prati to brzina. Prati brzina. A, malo glavu u lijevo. To je to. Evo, to je to.
Zašto? Koji znak si? Nije valjda bio stop? Bilo je obavezno skretanje u desno. Dobro. I iznad bio stop. Ups. Znači moraš stati. Nisam namjerno ti ja sad zakočio, kužiš, jer nije bilo nikog. Samo da ti pokažem kako se lagano rokne na ispred. Čak i kad nema nikog. Nema, stop je stop. Tu si gotova. Tu, znači ovo napraviš, znaš kad ti napraviš. Odeš odmah tu desno, opet na istu stvar i vratite na pola. Gotovo je odmah. Kužiš? Znači, znakić je, fokus na znakić je malo. Kužiš, sad opet idemo u Vrbikić, opet moraš malo znakić. Okej, okay. Može? Da auto kontrolira tebe, kužiš. Čim vidiš da nešto ide, on nešto van onoga što ti hoćeš, kupnut i se ostavi ga. Desno će. No, samo sad ćemo desno. Tako sam išli ljevo, ovo. Ok, to vidimo Ivicu. Da, Ivica na bajkiću, a tako. Uviš kada je taj trokut, uviš. Uvijek, tu da sam dobro. S čim ti je nepogodnost, odmah ste se sad kupili. I šulje se radi ovog pješačka kuza za zdravstvo, da ti neko ne naleti, ovak naleti patiš. Jedna smina uz desni rub. Gledaj ti sad kad se pomakneš, vidi i je sve, jel da? Zato meni nema smisla kad ti tu kaže uz lijevi rub odmah. A čim ideš više lijevo, manje ideš. Da, smo ja to njemu reći, ne. Kad su pravila tako da jedno smo idem sad, Bože, što je? Na rotorčić idemo na prvi dozvoljeni izlaz i izaći van. Znači na rotoru, na prvi dozvoljeni izlaz idemo van. Tako, pazi se na brzinu. Možemo? Da. Ajde, prvi dozvoljeni izlaz je koji? Ovaj. Tako je. Ovo je slijepa ulica i zabrana prometa u oba smjera. Pazi na ruku. To je prvi dozvoljeni. Bravo. Dobro. Ovo je bio čemu auto. Ja ćemo na semafor ću i čiste. Čekaj, već smo išli desno. Je, nismo išli desno, od ovuda došli. Ram. Idemo drugi semafor lijevo. Može? Znači, idem sad ram. Da, već sad, ako ćeš zauzimaj polagano za poziciju za lijevo. Kužiš? Sve iskoristavaš. Sve. To! Čim ti kaže ovak drugi semafor lijevo, odmah si zauzimaš poziciju, odmah se narihtavaš, jel? Kužiš, sad recimo tu se staneš, vidiš koliko ih dolazi u trenutku. Da, da. I onda tamo su, tamo su problemi. Da, da, kužem. Ali krete. Jako lijepo sad se ovo pravi. Evo, suza sam nešto. Suza za sve. Vidi. Mogu iz ove lijevo, jel? Da. Ili bolje, jel da je? Ma da, ovo je vanjska. Tako. Znači ideš u tamo u srednju ili ispraz desno. Ali idemo u srednju. Kad su tri najbolje, je? Srednju. Žmigit. Ti paziš isto na vozila i ideš. Suprotnog smjera. Paralelno na pešak, isto malo tam lijevo pogledaš. Nikako ima jedna.
Nema niko. Tako. Sam pratiš svoju cestu. Vidiš kako? I sad primitiš kada sam gledaš kutije srednja za ravno. Vidiš? Da! Opet ćemo drugi semafor. Ma to! To! A lokalice? Lijepe se. E to si sama ovoga na frčiš? Ne, tako nekako. A ti ravnaš sebi kosu? Ne. Aha, samo me pereš, tu sam te opeglao. Mislim, opeglati i dobiti loknice je baš malo teže. Da. Ste mislili da bi bilo u trećem, ljubi je manj. Dobro. Treba sam skužiti kad se trebaš prešaltati iz ovog gradica i 30-40 na, kužiš, na dinamiku i... Tu me ne treba pustiti, jel da? Koga? Pešara. Mm. Mislim, pustiš i ako zagazi neki. Bravo, i pogled i sve. Super. Samo si trebalo manje više, kužiš, u drugu i malo zgasiš, malo čisto dinamikice, kužiš da se tu... Nije ni ovo loše, ovo je dosta oprezno, znaš, ali... Naravno. Malo, da, neka, ali treba malo dinamikice, super. Jednom ću i riskirat. Neka. A do tada ćemo čekat zeleno. Pa dobro, da je tipa ispitivač sad bio tu, jel bi njemu bilo bolje da se stala ili da se krenula? Ne, ovo je za stajanje. Je brzina kretanja kojom si išla i mogućnost stajanja na to žuto. I moje sposobnosti. Skillovi, to je to. Ja sad pratim samo... Jedino možda što bi ti... dobro, sad ne, ali prije kamere, prije što su kamere, bilo bi ti rekao, dajte malo gasa, ajde, dinamikice, idemo. A sad ne bi rekao ja. A ne znam. Uglavnom ovaj tu crte pratim sad. Da. Ovaj tu sam. Trebam tu šta gledati u svojom svijetu? Ne, imaš strelicu. Vidiš? Kad je strelica, smo rekli da je. To je strelica za skretanje u tom smjeru, da. I kad je strelica manje više, samo ti ideš. Ali opet, nikad nije na odmetu malo pogleda. Gotovo se ići lijevo, mrtvo koji se tu ići. Evo, sad je nam. Jedan. I za panke. Za ovaj čekaj drugi. Pojavio odjednom, znači žena je zakočila, odletile smo. Sad si svima žuri, negdje gužve, kuće... Pa mislim, lik ima 100 godina, ono. Oh, Lara, mogu li pojačat, molim te? Odgovor, naivno, babu klinu. Prodala bi sve da znam da vjedi. Nemam više... E, ovo mi je motivacija za položiti. Ali imaš šta? Da te dira i lupe se da ti svira. Ja imam u sve da te ljubim i ovu glavu lunu. Kupe ruke da te dira i lupe se da ti svira. Ja imam u sve da te ljubim i ovu glavu lunu.
Sad ti isto koji Danica sad. Zoom gotovo, pa sve pustio. Nije, vidiš da sam fokus. Još sam u drugom prebacila. Volio bi da stvar potraje do Savske tamo, do kraja. Ti se možeš ljutiti, ali stvarno ne znam čime bi te mogla kupiti. Kako je dobila dinamiku odmah! Opa! Pazi na pišaki. Gledaj ga. Još jedan pišak. Ali nema pišaka. Koliko trenka imaš za ravno? Za ravno? Da. Jednu. Sigurno? Nisam. Da li znaš kako volim, kad bi znao kako volim. Pazi sad kaj radi. Sad pazi šta radi. Koji znak ti je tu prvi? 40. I ovaj gore? Čite do kraja. 80 metara upozorenja na obilježen pješak. Ili imaš pješak? Kao ovaj bijeli znak govori, daj. Koji? Bijeli ovaj. Ovaj veliki? Da. Ne znam, stvarno prvi put ga vidim. Daj desni špiga. Kaži ti da ne smiješ rano, vidiš da moraš desni. Ha, i onda tu prvo poslije ove crte... Preko pruge ideš, tako. Da. Ajde, hop desni. Da. Uvijek poslije crte. To, i riješeno sam. Okay. Dobro. Tu ja imam prednost jer on ima isto. Samo ovo. Tu samo ovo. Okay. I vrati u. Da. Vidiš i ovaj pješački opas. Da, da. Tu se svi voze po cipu. Kako gruni su u sekundi čovječ. Šta? Pa ne ovo smijesno. To je to, Danica! Bum! Kraj, gasi sve, ja idem van, boli me. A nije. Ne, ali vem ti, to je tvoje, to ti i to tako treba biti. Ne mislim ja sam ti upoznat po riba. Maco. A u trećoj sam ovaj rak. Dobro, ja ti to ništa kuži. Zašto on otišao tamo? Niš, nije. Je li ovo rast i? A taj jedno. Pa dobro, ajde, možda se zbog ću. Gaš, dinamika. Sad sam da nemam sve. Ajde. Tu ti je tri trake, znači moramo sad... Sredi. Da, ali gaš. Četiri. Znači vidiš da nema niku. To se sad već malo. Trebamo se vidjeti. Može, apsolutno. Da pa će. Ovo ti je Savska, ti je jako bitno. Jako bitno. Ovo je dio. Svaki put, znači, kad ideš na prugu, glavu moraš pokrenuti. Znači, provjeriti ili da plavi glavu. Da to napraviš u Dalmaciji. Sve tu, gledaj, tu je, kužiš.
Mislim, u Dalmacijan ti ne bi mahnuli, treća. Poslali bi ti šapu, ali bi nešto napravili, razumiješ? Da, gledaj, vidiš kako je to sve stif. Ovi to sam gledaju. Samo napred, maskice na licu. Da, da. Nijedan osmijeh nema u busu, čovjek. Evo, ljudi, šaljamo ljubav. Biće bolje. Da, niti jedan osmijeh nema. Sljedeći semafor polu kruži na lijevo. Je li Fiat jedan? I sad usporavaš brzinu. Ali malo prvo prikoči. Malo prikoči, skoči se. To, to, bravo. Idem polu kruži na lijevo. Tamo. Je li ja sad moram paziti na ove super? Vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Slušaj. Bijebo! Oprosti. Ne, slušaj sam. Da li misliš da će ovi suprotnog smjera... Kako znaš da neće ovi suprotnog smjera ti dolaziti? Ne, pitam ako... Ako će se polukružno kretiti. Da, jer ja trebam njih pustiti. Ali kako znaš da neće ići? A, semafor, jel? Jel imaš trlicu? Imam. Da je ona kugla. Aha, onda bi... Pa nema ništa. Aha. Onda u većini slučaja, nije na svakom semaforu, ali onda malo obrati pozornost kod skretanja u lijevo. Ali kad imaš strelicu, to je samo za skretanje u lijevo. Vidiš, imamo semafor za ravno i desno i semafor za... Lijevo. Tako. Pa se zapamati, kad je strelica, kuži. Inači idemo odmah u prvu traku ili u onu treću? Baciš, ideš u traku u koju će te izbaciti. U prvu ne možeš, nemaš luk za prvu, znači možemo u... Ili srednje ili desno? Da, idemo u... A odi u prvu koju možeš, znači srednje. Ali ovo je samo 500, ja očinu se. Još. Pustiš ga, smoti do kraja. Sad ga pusti kroz dugmice. Evo, majte, to. Druga? Ja sam to u prvoj, evo, i sad idemo u desnu traku i tom desnom, u stvari idemo u desnom kod semafora, može? Da. Znači, desnom kod semafora. Sad smo već onako blizu pola obuke i sad već idemo malo u taj gušći promet, kužiš? I onda opet moram sviđa pola. Mi se ovo mi je čekao. Da, sad tu ti je sad akcija. E, možemo onda kad dođem do 20-og nas skonulata? Može. A možeš i ranije, zašto ne? Jel ide ti, kužiš, ne ide ti, ne ide. Sad im desno. Simulat. Provjerica desno, ima pješaka. Sad dobro gledaj lijevo. Gledaj lijevo. Tamo auti stoje. A oni skroz tam stoje. Da. Ajde. Znači s dve strane dolazi, sigurno. Da. Boga mi. Ajde. I sljedeći svema počinu. Samo strelica pokazuje da ti se otvara traka. Ti vidjela? To se dosta se ljudi zbune. Keći, da. Da, jer ona ti govori, otvara ti se traka. Da. Znači, dopušteni smjerovi, kuži? Da. Isto kao na znaku. Znači, dopušteni smjerovi si možeš lijevo, možeš lijevo. I onda se ljudi zbune, kao, a tu mogu li, mogu i iz ove. Tako, ja si isto sad mogu. Ali sam onda poslije vidjela ovo. Ja, znaš šta ti isto dosta zbunio? Zbunjujući ti je da kad ti tu gužva, gužiš, mm-hmm. Onda ne vidiš. Ne vidiš, da, a vidiš ono prvo pa misliš, a... A, kao to je to. Da, znači samo uvijek si uključi neku polovku. Znači, uvijek pogledaj koliko napred ima traka za ravno, mm-hmm. Gužiš, i da li tu ima nekakva traka za posebno za lijevo. Da, vidiš, tam imamo i traku za
200. Znači 200 ravno i otvara se jedna za lijevo. Lijevo jedna za desno. Dobro bi to bilo. Ne boli me noga. Nije. Da, fino se sudarimo. A već je mišić taj odradio svoje, kužiš? Da. Kako se opet mi zimi stara? Mati. Da, da, da. Baš je elegantno. Maca i Lavić su se dovolili. Da, da, našli smo zajednički jezik. Da. Čija Schwarzenbunen? Čija mama Schwarzenbunen Stricken? Stricken je. Stari, umrli smo, znači. Sve. A to idemo sad tamo, jel, na barbe? Ili je to taj put? Ili ja zovem? Da, da, da. Na semaforu. Na semaforu, da. Joj, juče sam vici čuo, ne znam, ko su ti nije. Al tri narkomana su. Ajde, puta. Jedan kao puši travu, drugi šmrči koku, treći je na heroinu. Dobro. Idu kod Svetog Petra gore, idu u raj, kužiš. Pita. Pita ih, on, ajde, ispunićam svako jednu želju. Dobro. Kad odete gore, ne. I sad ovaj pita ovaj. Trave, da meni daj brdo trave. Okay. Odim tamo, brdo trave, sve pet. Ovaj pišmeće, koliko meni daj tonu kokaina. Evo tebi tona kokaina, gore uživaj. Izvolite. I sad dođe ovaj na heroinu i... Šta ćeš ti pitan? Imaš možda 100 kuna. Aha, daj! A na, jadan! Ajoj! Užasno! Ajme! Ima sam za te banke, ano. To sam na TikToku čuo. Ajoj. Ima ona nekoga radijska emisija koji ti oni vice priče čuo. Kako sam izbjegla šak. Opa! Maci! Ovo mi je uspjeh dana. Da, da, da. Parkirat pored ovog crnog. Pored crnog? Onog dole. Da. Jel to treba, znači, 1, 2?
Ili tramiš? Ne, slušaj. U treći se parkiraš. Znači, jedan, dva, još jedan. Gledaj, sad ovako kako si stala, crni je broj jedan. Tako. Znači, gledaj, tu si se stala. Jesi tu stala? Prvi, drugi, crni je treći. U treći ideš. Crno ga ideš. A, znači, još jedan. Okay. Znači, prođeš parking. Uvijek kad izabereš parking, prođeš njega, drugi treći. Kuš, ja nikad ne vidim. Uvijek se drugi se napravi. Tu. Još malo. Još malo. Stani. E, sad si negdje, sad se nasloni. Pogledaj si di ti crta bijela tu negdje na... Tu je. Kako si se pa? Aha, znači tako treba biti. Tako. Okay. Ajde. To ćemo isto nešto lijepiti. Možno, možno. Tu ideš sigurno. Znači, ona strana te zanima. Evo. Samo ga drži. Kad će biti paralel na snim, ko će te. Pa ti gledaj kako je. Dobro. To. Bravo. Sad malo isti. Ne, sad će za mnom. To, da. To sam htjela reći ono. Koliko su već ušli u parku, vidi? Pa nekad da tebe neko ne okrizna previše, ja mislim. Bolje ti ranije, bolje ti ranije staneš, kužiš? Dobro. Ranije staneš, pa ti on kaže daj te odite još malo niz, ili ti kaže dobro. Aha, on da, mi kaže. Da, nego da trkneš rubni kamen i padaš iz. Okej. Okay. Čim malo ga dotakneš u trak, gotovi ispod. O Bože, svačo je osjetljivih ljudi. Bože, mislim, sorry, but... Je, tako je. Ali pripremaju te za cestu, kužiš, nema rubno kamena, ne sliče. Programator za gašenje vozila. To. Evo, 16. sat je gotov. Ocjena od 1 do 10. Pa, gle, bio je onaj stopić. Je. Da. To ti padne ispitu. Malo samo, kad ideš u zavoj, čekaj, malo manje s tim munjama iz očiju, kužiš. Sad trenutno. A ja kao fokus, da, ovim. Da, da. Ne. Ja uho se pretvorila. Samo malo u drugu, za oči. Je to, kad, da. One, ja one možeš u treći, onaj koji je onak široki luk kad smo skretili iz Vukovarske sad. A dobro, ono, to su velike roze. Da, ono može, ali čim ti je za oči, ti moraš već onda, čim prije za ove, u drugu, otpusti, kupni, ako je sve pregledo. Ako nije pregledo, ako vidiš da nešto, kupni, kočiš. Kužiš? Okay. I stopić onaj, da, kužiš. Dobro. Sve u svemu, evo, da nije bilo tog stopića, kužiš, bilo bi jako dobro, kužiš. Dobro, a sad s njim? Osmiću ti da. Ooooo, idemo! Lijepo krećeš, predivno krećeš, stvarno je jako lijepo. Vidi se da je napredak neki, kužiš me, kužiš sad žitam neki hagi. Yes, baby! Dobre. Osam! Dobre. Jebe osmicu na faksu. Hajde kod kreće dobiju. Pusta, bok, vidimo se. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam. Ne. Ne vidim, čekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Koja ocjena je danas bila? 8!